Prošle godine smo došli na ideju da okitimo jelkice u gradu i komunalac nam je predložio da bude u ovom prtiću na Kaleu, zaista je park predivan, da kažemo, nov, renoviran. Jelkice su još male, ali nadamo se kako rastu jelkice, tako će i naša akcija da raste, pa će biti više dece, sve više i više dece. I kao što vidite, deca se zaista raduju dok kite jelke i to nam predstavlja takođe satisfakciju. Naša ideja je bila da ih podstaknemo, da razmišljaju na pozitivan način, da razvijamo neke ekološke navike kod njih i da razmišljaju o tome kako mogu nešto da učine lepšim, a ne recimo da ruše, da bacaju smeće i da uništavaju. Pa vidit ćemo u dogovoru sa komunalcem. Moram da kažem da su nas oni toplo podržali ove godine. Dali su deo sredstava za izradu novogodišnjih ukrasa. Znači, pola ovog penastog papira koje su deca upotrebljavala za ukrase smo obezbedili mi kao udruženje, a polovinu komunalac, i ja im se zaista zahvaljujem na podršci.